Za novu 112. kupališnu sezonu na uređenoj gradskoj plaži Štrand, prema rečima pomoćnice direktora i portparolke javnog komunalnog preduzeća Zelenilo Jelene Price, sve je apsolutno spremno. Počela odavno već letnja kupališna sezona na Štrandu, ali s obzirom na vremenske prilike, možemo reći tek u prethodnih dve nedelje je onako zaista i sa temperaturom počelo leto i ono što Štrand pruža kao kupalište sada može se koristi u maksimalnom kapacitetu. Mi smo imali situaciju prošle nedelje sa tim akcidentom naftne mrlje koja se izlila u Dunavu i u tom momentu je bilo zabranjeno kupanje dok nismo dobili izveštaj Instituta za javno zdravlje koji su radili analizu vode. Ova analiza je zapravo pokazala da je voda po kvalitetu treće kategorije površinskih voda, a taj kvalitet vode zapravo jeste preporučen za rekreaciju i kupanje. I ove godine, kao i prethodnih, o bezbednosti kupača brinu obučeni spasioci. Naše spasilačke službe se staraju da pre svega posetioci budu bezbedni kada govorimo o kupanju na plaži, da prate da li se poštuju sva pravila kada pričamo o kupanju i da sugerišu onim posetiocima koji eventualno ne poštuju pravila da to i urade kako bi svi bili bezbedni. Pored njih, naravno, i ekipa prve pomoći i lekari koji su dežurni tokom čitavog dana na plaži i koji u svakom trenutku mogu da ukažu pomoć našim posetiocima. Na Štrandu će i ove godine biti smešten Exitov kamp. To je još jedna prilika da oni koji posećuju Novi Sad i zbog ovog festivala posete i najlepšu i najuređeniju plažu na Dunavu. Mi smo tu svake godine kao dobri domaćini da i ovaj deo grada predstavimo na najbolji način. Štrand, jedno od omiljenih mesta Novosađana, je najuređenija plaža na Dunavu koju za vreme kupališne sezone poseti više od 500.000 posetilaca. Ne sumnjamo da će Štrand i ove godine biti pravo mesto za odmor i uživanje tokom leta.